Pomoz Bog i dobroveče, dragi gledalci, narode Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje, vi ste na kanalu Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je dr. Čeda Mitić iz Surdulice, koga je napao ministar u ostavci iz redova Socialističke partije Srbije, Novica Tončev. Pomoz Bog. Bog vam pomogao. Evo, ja sam vas predstavio kao lekar, vas je napao prvi čovek Surdulice. Za naše gledalce koji ne znaju, on je dugogodišnji i predsednik opštine, osim što je narodni poslanik, što bi se narodski rečeno reklo, Bog i batina u tom kraju. Pa zašto bi jedan predsednik opštine napadao vas, lekara, koji ste evo i skoro otišli u penziju? Šta se to desilo? Možete da nam objasnite? Pa ja stvarno ne znam koji je povod bio njegov za napad na mene, jer smo otišli da proslavimo, znači, dan osnivanja zdravstvenog centra, i to je bila 56. godina od postojanja, znači od osnivanja zdravstvenog centra, i tali smo, znači, svi i penzioneri i radnici koji još uvek rade, da uveličamo taj događaj. Znači, uopšte nije bilo s moje strane nikakvog podvoda, niti neke provokacije, čak nije bilo ni običnog pogleda prema njemu, da bi on oko ponoći, kad sam se ja sa nekim prijateljima i tu sa ljudima koji su bili pored mene, nešto malo veselili i opustili, on je prišao, ne znajući ja da li će prići meni ili ide kod nekog drugog, ja nisam ni obraćao pažnju na to, a onda ga se jednog trenutka zaustavio na sam, na nekoliko desetina santimetara od mene i nekom rukom, ja tačno od onog šoka i ne znam da li levom ili desnom rukom, znači ščepao me za bradu i vilicu i počeo da preti kako sam ja đubre i on će mene, tako da ja od šoka dalje nisam ono ni razumeo ni čuo šta je rekao, već sam odmah, znači, pokušao prvo telefonom, ali bojeći se da mi ne udari telefon ili da ga ne baci, ja sam odmah, znači, istrčao iz sale i otišao u miliciju da to prijavim. Znači, to je cela priča bila, ja ne znam zašto me napao, jer ja i dok me držao za bradu i vilicu, ja nisam ispustio ni jednu reč, niti ga pitao šta mu to treba i zašto me napao. A tokom večeri, znači uopšte, niti sam ja imao nekakav kontakt sa njim, niti sam nešto dobacivao, niti nekim pokretima njega isprovocirao, tako da ja stvarno ne znam šta je bilo to i zbog čega je mene on napao. Sad mene zanima, je li govorio nešto prema mama, jer vam je putio neke uvrede, šta je rekao? Pa ne, ja, on je prišao tu u tom trenutku, samo me ščepao i rekao da sam ja đubre i da će on mene nešto i ne znam šta, ja kažem, nisam to ni čuo, razumeo, već sam bio šokiran onim njegovim postupkom i odmah sam posle toga napustio salu i otišao u policiju. Da. Sad, gospodine Mitiću, mene zanima, a ili se on posle toga izvinuo ili rekao, na primjer, pogrešio sam, prebacio sam? Ne, ja sam, pošto sam samo onako u sakovu istrčao iz sale, ja sam tamo proveo, ne znam, jedno sat i po, dok su oni meni uzeli, dok je došla patrola, pa dok je došao neki nadređeni koji bez njega nisu smeli, pa onda dok su sve to napisali, otkucali, dok sam ja sam čekao da uzmem taj primerak, prošlo je sigurno sat i po. I ja sam posle se vratio u hotel, tamo već je bilo ostalo malo ljudi, da uzmem svoj kaput i vidio sam ga da tu sedi još uvek on, ali niti on prišao meni, niti se ja njemu, niti se on meni izvinio, ništa, ja sam obukao kaput, izašao i otišao kući. Je li ona bio u alkoholisanom stanju? Pa ja stvarno ne znam, verovatno da jeste, jer pilo se tu, znači on verovatno, ja stvarno kažem vam da uopšte nisam obraćao pažnju tamo prema njemu, niti gledao, niti ne znam, ali verovatno da je nešto pio,
kao i svi ostali. E sad, da li vam je neko od njegovog okruženja pokušao da objasni čemu, šta se desilo, da li bilo kakvu informaciju ste mogli da dobijete? Ne, ne, niko nije niti prisao, niti se meni neko javljao posle toga, niti danas. Znači, niko iz njegovo okruženja nije kontaktirao sa mnom. Sad, a jeste i vi imali neku istoriju, poznanstva, sukoba ili nešto da biste mogli da pretpostavite? Je li ta reakcija tako izgleda ili jako pijanog čoveka koji u delerijum radi svašta ili čovek mora da poseti lekara, ajde, mislim, izgleda na... Bili smo nekad saradnici, znači ja sam čak posle kao nestranačka ličnost bio na njegovoj listi tamo, znači do sve 2020. godine, kad sam znači napustio tu listu i više nisam hteo da budem sa njim u nikakvoj grupi, niti u koaliciji, a pre toga znači sa nekih pet mojih odbornika iz DSS-a sam mu pomogao da napravi vlast u Surdulici i da bude prvi predsjednik. Znači da nije bilo tih mojih pet, nikad ne bi bio to što jeste. Aha, ali tada CNS nije bio s vama u koaliciji, ili jeste? Nije, nije, nije. Da, ali to za naše gledajce, vi ste mu tada omogućili da on bude na vlast u Surdulici, a da ne mora da bude u koaliciji sa SNS-om. To je tada bilo poznato kao jedan čovjek koji je... Pa nije bio u koaliciji sa SNS-om, nego je bio sa tri odbornika SPS-a, njegova grupa građana i pet odbornika mojih iz DSS-a. E da, to je jako bitno da znaju gledalci, znači vi niste bili deo SNS priče, razlazi nastao kad je on se okrenuo SNS-u, vi niste teli da budete deo njegove priče. Da, da. To je 2020. i ja sam tad napustio i prestao da budem sa njim u nekoj grupi, ali ostali smo eto nekim, nazovi, prijatelji, drugovi, znači bez nekih čarki, bez nekih svađe, tako da, sad jedino što mene nešto onako podsjeća da je možda to u pitanju je... Problem što sam ja od pre par nedelja, znači, postao poverenik POKS-a za Surdulicu i koordinator za Pčinski okrug. Drugim rečima ste opozicija tamo. Da. I sad, da li je to nešto izrevrtilo njega ili ne znam, stvarno ne znam šta da mislim. Jer ja nemam opšte ideju zašto je on mene napao. Sad, kada on vas tako napada, ako ste ipak lekar... poznata ličnost u svom kraju, eto, učestvovali ste u politici i sve ostalo, pa možete onda da objasnite kakva je trenutna situacija u Surdulici, da li je opozicija uopšte može da diše, što se kaže, da li i druge napadaju, šta se to dešava? Pa nije ovo prvi put njemu, znači on pre par godina isto tako pokušao sa nekim dečkom i udario ga tamo na nekom mitingu u Jelašnici, selo pored Surdulice. Tako da je i zbog toga osuđivan, ne znam koja je bila kazna i šta je to bilo sve, znači da li je to bilo uslovno ili ne, ne znam, presudu, ali znači ovo mu se sad ponovo dešava posle par godina od tog prvog slučaja. Znači, drugim rečima, nervoza zbog mogućnosti dobrog rezultata opozicije, ako ja dobro. Pa, verovatno ima i toga nešto, tako da, stvarno ja ne znam šta da kažem i šta da mislim, jel? Da, dobro, gledaocima će biti manje više jasno o čemu se radi. A zanima me onda, možete i ukratko da kažete kakva je atmosfera kad su u pitanju predizborna kampanja, osim ovog ekscesa, je li bilo nekih drugih i kako je raspoloženje u narodu? Pa vidite, ja nisam čuo, znači sad trenutno da je bilo nekih problema sa drugim strankama ili sa ljudima koji pripadaju drugim strankama, ali raspoloženje kao verovatno i u svim drugim gradovima u Srbiji, znači narodu je dosta te vladavine i verovatno su svi pomalo i ogorčeni i svi su nezadovoljni tom vlašću, tako da je
možda i to razlog. I da se polako ljulja stolica na kojoj je SPS u sudilici, tako da i to možda je doprinelo da se on tako ponaša. Vidjet ćemo, ali mene sve posvećao na ono pred 25 godina kad je bilo oko 5. oktobra, tako su i tadašnji SPS-ovci bili nervozni. Da, da, da. I ovo se osnovno. I za kraj, ćete vi nastaviti dalje svoju političku aktivnost? Da li su vas zaplašili? Ne, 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 nisu. Samo ja sad imam neki strah, ne prema meni, nego eto, da nešto ne uradi mojoj porodici ili nekom članu porodici. Tako da s te strane imam neku malo bojazan, ali što se mene tiče, ja ću da nastavim još jače i još više. Znači, to me samo gura da još više idem napred i da radim za IPOKS i za bilo koju drugu opoziciju. A koja je još opozicija u Surdulici? Pitam vam zato što mi imamo utisak u Beogradu, a i u većim gradovima, da ljudi u malom gradu imaju, u manjim gradovima ipak imaju manju mogućnost da biraju. Koja je sve prisutan od opozicije u Surdulici? I da li ćete uspeti da odbranite glasove? Pa, trenutno u Surdulici, znači Bisovo, na prošlim izborima bili skoro pali na te dve stranke. SPS i SNS, koje su se borile za vlast. Tako da od drugih bilo je tu, znači i demokratske stranke i sada ima, znači, opet te koalicije koje je ona za nasilje, protiv nasilja u Srbiji, znači drugih nekih nema. A kako je saradnje? Jel ćete uspeti zajednički da odbranite glasove? Pošto pa, nadamo se da ćemo zajedno sa Nadom i Nada i Pog da zajedno napravimo te liste i da, znači, postavimo sve ove kontrolore na svim biračkim mestima, tako da se nadamo da ćemo, da bar pokušamo i naravno sa drugim koji su među vremenu dobili te liste od opozicije druge, da se udružimo i da zajedno branimo to. Ako bar, ako ne 100%, bar 90%, da pokušamo da odbranimo sve to. Ništa, gospodine Mitiću, hvala vam što ste dali izjavu za Srbin Info. Mi smo tu, u slučaju da opet budu neke pretnje, slobodno nas možete pozvati, nas niko od režima ne može da uceni, tako da ćemo sigurno objaviti, a ako i gospodin Tončar smatra da je ovom izjavom nešto povređeno ili da treba on svoju verziju celog događaja da da, mi smo otvoreni, pa neka pozove. Dobro, dobro, hvala još jednom vama, pa se čujemo. Čujemo i pozdravite se u Surdulici. Hvala, hvala, prijatno, doviđenja. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.